Ne marim da pijem. Ali sam pijao često. U graji, bez druga, sam, kad pune čaše. Zaboravim zemlju. Zaboravim mesto na kome se jadi porac izbraše. Ne marim da pijem. Ali kad priđe tako sred mojih žalosti umorani moli za dah, za spasenje, život ili pako, ja se svemu smejam, pa me sve i boli. I pritisne očaj, sam, bez moje volje, ceo jedan život i njime se kreće. A urli ga prolama, neće biti bolje nikad, nikad bolje, nikad biti neće. Ja žalim sebe. Meni nije dano da ja imam zemlju bez ubogih ljudi, oči plave, tople, kao leto rano, život u radosti bez mraka i sudi, i želeći da se sakrijem od srama. Pijem. I zaželim da sam pijan dovek. Tad ne vidim porok, društvo gde čama. Tad ne vidim ni stid što sam ja.